I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Ja sam odlučio da vidim kako ovdje stvari na YouTube-u. Nema me pa me ima, ali nema da brinete, tu sam svakako, uploaduje se, snima se, radi se, igra se Counter previše, iskreno igra se previše. Danas sam odlučio da snimim za vas kako hvatamo čiterčine. Vidimo da li ćemo da banujemo neke čitere, da li ima nekih legit igrača, do duše uvijek svaki put to kažem. A do sad legit igrača imalo tačno nula. Imalo ih je nula. Ko zna, možda se iznenadimo, ja iskreno mislim da nećemo, ali ajde, ajde neka bude. Nećemo da imamo prevelike predrasude, tako da ćemo krenuti lagano u klip da vidimo koliko čitera možemo da banujemo večeras. Ako vidite da svetlo nešto treperi ovdje iznad mene, to je zato što mi je uklet stan i proganjuju me duhovi. Tako da izvinjavam se, ali odjednom kretine samo da... Iskreno, ne radujem se nešto previše ovoj našoj sesiji koju ćemo da imamo, jer mislim da od uvek nekako bude poprilično očigledno da li ljudi čituju ili ne, ali da vidimo. Njuk i Wingman. Za sada ovaj lik nema prste. Au. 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 Šta je ovo, brate moj? Za sada, suspect izgleda uključuje cheat. Kapiro je... A ja igram ovu igricu, ali u stvari nemam ruke. Pa što ne radim bez ruku? Da vidim... Aha. Okej. Evo ga. Evo ga, brat. Uf, on je dobio po glavi. Oni ne vide da on radi bunny hopove, brate, toliko je dobar. Hrvite ga kako radi bunny hop. Op, otvorio gore, gleda gore. To će napikuje, opa, opa. On nema ruke, ima wall hack, ali nema ruke. Ruke nema, ima bunny hop skriptu. Gledajte ga, gledajte ga. Koliko je smešan. Gledaj, gledaj, op. Dobio je smog, otvara vrata, vidi da je lik, naravno, na njega direktno. S glava, da vidimo da će da upali, je im. Pošto ruke nema ovako. Op, evo ga, Ortek je upalio spin bot. Eto kako će da dobiju. On za sad ne mora spin bot, ali da vidimo. Opa. Sada ima VH, ali ruke nema. Ima wall hack, ali ruke ne, ovo gleda kao, ajde namesti taj cheat. Ajde namesti taj cheat. Evo, evo, brate, samo da kupim nove ruke, ha, izgubio sam ruke, ha. A znam, brate, ja isto. A, gledaj kako sam ga nabao, ha, kažiš kako sam dobar, brate moj. Opa, čekaj, čekaj, bušim ga kroz zid. Aj, aj, opa. Kaži, brate, no scope, ako simple. Isto ko simple. Kako ih, brate, nije sramota, brate. Gledaj, uzim gdje ću. On, ovaj lik, na primjer, bez ovog kaka, kad bi znao kako radi, brate, ovaj anti-cheat lob. Anti-cheat ne radi, očigledno, ali kad bi znao kako radi bunny hop, evo, ubite me, brate. Lik nema pojma nego... Budi me da ne gledamo Huskija, on spin botera, ovog lika gledamo ovdje kao da vidimo da li će napravi još neki ludički play. Evo još ovaj play da vidim i... Kastredom. Hop, bacimo. Hop. Aha, da, braću, pomoći će vam smoke, hoće malo sutra. Ajmo da vidimo. Aha. Uuu, brate, pa neće to, pa ne buši se to, brate, buši se AWP-om. Aha, laki. Aha, laki. Rešili smo naravno da ovog brata sklonimo da CSGO-a i da se rešimo. Mislim da je to realno dobra odluka da odradimo ovo, jer ne treba li nam ovakvi ljudi matchmakingu, ne treba. Idemo dalje na sljedećeg gospodina koji može da nas razočara, može da nas iznenadi.
Ali teško, braće, teško su nas iznadili, verujte, bratu. Više svaki put kad gledam ovo, pa čak i na streamu kad gledam ovo, kao si inače stream u opisu klipa, ili ti www.trovo.live. A brate, zašto? Brate, ovde pa ne mogu ni da vidim ništa šta se dešava, to mi još više nervira, brate. Kupio brat dva pištolja, izgubili dve runde, odmah spin bot. Evo me, braćo, a sad ću vam pokažem koliki mi je, brate, ga ga stavim na 100, ovako, pau! Pau ga ga stavim na 100! Kakvi idioti, brate, šta ovde da gledam, Kad jednostavno lik, ono, čito je, brate, ne može se gleda, brate. Jebeni idioti. Kaos. Kaos. A banovat ćemo ga, šta da mu radimo, brate, nema potrebe da bude ovde. Dajte mi nekog ko, za koga i ove moram da se pitam, brate. Ko ja ove možda ne čituje, možda čituje, ne da mi gledaju likovi koji se ovako vrte. Nešto mi daj, brate, normalno mi daj, nešto, normalno, please. Da vidimo šta će i ovaj batica da kaže. Ja se iskreno nadam, molim te, nemoj još jedan koji gleda u pod. Samo ne još jedan koji gleda u pod. Može sve. Samo da ne gleda u pod. Molim te, treba mi kontent, Valve, treba mi kontent. Doduše, ako vi hoćete kontent, shameless plug. Sam se neću, već sam jednom rekao. Ali streamujem, svaki dan. Igram sa Fixedom Road u FPLC. Banite na stream. I kod mene i kod njega. E pa da vidimo da suspect ovog puta ne gleda u pod. Nema bunny hop script. Nema bunny hop scriptu. Ko pri čistoj svesti i zdravoj pameti igra Office Competitive? Meni to nije jasno. Ajde čiteri sa strane, ali ko igra, brate, Office Competitive? Ovaj lik ne radi ništa. Bukvalno stoji ovde u ovom ofisu. Hop. Opa, vidi ih iza smoka, da li ih vidi? Opa, ovde se zakuhtava za sad, ne gleda u pod. Nije očigledan sa... Čitom, ali da vidimo, da suspect vidi tamo ljude. Opa, ovde je teo da ga pikuje, ali otišao mu je igrač na drugu stranu. Vidimo sad, prilaze ovde. Dva tapa, uzima pušku, beži. Jurić je ovog igrača koji ima postiži ovde za malo nađe frag, ali ipak Tukan nalazi frag za suspect. Kakav je sa statistikom? 16-16, ništa očigledno. Sad ćemo da imamo da krene, hop. Pa čini mi se da nema, bar mi za sad mi se čini da ovaj lik nema ništa. Ali vidjet ćemo, da vidimo, ulazi ovde. I doći će ovde ofis. Iza smoka stoji, čeka. Ništa očigledno, iskreno za sad, ovaj lik mi deluje kao da nema. Vi ste videli kako ga je ispratio? Uuu, evo ga, AFK je. AFK je, ne. Ne, šta ćeš da radiš, scout? A ja. Ja kad vidim scout. Opa, gleda u smoke. Gledao u smoke, ali da vidimo da li ima nešto. Da sada samo puca. Bacaju se nade-ovi, baca se sve. Opa! Mislim da je upalio. Imamo ga! Ladies and gentlemen, we got him! Ovo demonstrira kao uključite spin bot, ovaj što gleda u pod i vrti se. Opa! Iskreno... Deluje mi kao da je upalio.
Bace maksimuma fokusiran ove ovamo. Imaju smoke. Baca se ovde flash, on ga čeka. Znaju da ga pikuju. Ali izgleda da protivnici imaju VH. Izgleda da protivnici imaju VH. Ovde se krije, beži. Beži, pokušava da pobegne, ali mu ne ide nešto baš. Sada vidimo da će... Op, zoomirao je. Tu je lika. Ali, da li zna da je taj lik otišao? Na. I pikovat će. Ovo izgleda hoće da sačuva, bacimo da ima minut 50. Kako... Ovako dugo traje runda u ofisu, šta je ovo? On to nosi bota. Aha, ima trigger ovaj. Ima trigger 100%. Aha, gledaj kako ga prati. Aha, kao čeka ga pa... Kao čeka ga tu da dođe. Koliko ovo bilo očigledno, brate. Aaaa, evo ga. E, sad znate da definitivno ima. Kad radi ovako bunny hop... Da, ima VH. Nema aim, ali ima VH. Gledaj kako ga pikuje. Da, ali nema ruke. Džabe ti, koliko mi je drago što te jašu. Što mi je drago koliko nemaš ruke. Botino raspala. Botino! Ajmo da vidimo. Neće da puca kroz smog, da ne bude previše očigledan, ali provalili su te. Provalili su te da imaš cheat. Aha, evo ga upalio aim, dodao aim. Gledajte kako gleda u pod. Aha, evo ga! Pojavio se! Še nije mu baš dobro išao ovaj scout. Ali dobili su rundu na kraju, to je bitno. Uzeo je krig. Kakav flick of the wrist. Opa! Flick of the wrist. Simple. The suspect je novi simple. Ma, ace, brat. Ace za njega. Nije imao ruke do malo pre sad ace. To je life runda sam. I sad im pišu u chatu, ha, I don't have anything, I'm just good, ha. You're bad bots. Pa postavim to pisu. Vidimo, gleda gde su. Vidi jednog. Opa, uradio klizeći start veil. Klizeći start, uradio veil, ali pikova će ovdje. Jebena igrica, brad. Poslednja runda, ajde, odgledat ćemo da ne preskačem. Čisto da vidimo kako ih je ubio. Ako ništa drugo, ali neverovatno, brad. Neverovatno, iskren da budem. Kaos što mi gledamo ovde, brad. Da vidimo. Reće se ovde iza smoka, čekaj. Opa, jedan frag. Uspeo nađe jedan frag kroz smog, da li će još jednog. Vidi tracere, jednostavno je predobar suspect. Uspeva da nađe još jedan frag. Posljednji igrač na CT spawnu, a suspect kao fun. Radi bunny hop ovde po CT spawnu. Flamingo ubija svog igrača, znaju da je kraj mape. The Suspect samo treba da nađe posljednji igrača i posljednji igrač mu je poprilično blizu. The Suspect vadi nož, hoće da ga konje, ali Suspect odriče se CT. Ipak Suspect dolazi do posljednjeg fraga i Suspect dobija pančugu mrš pre sa CSGO-a. Majmune mali. Vinjavam se za ove izlive emocije na kraju, ali mnogo mrzim čitare, braću. Baš. Srećom, rešili smo se tri. Ovo puta, sljedeći put ćemo još više. Tako da hvala vam puno što ste gledali. Ako ste novi, ne zaboravite da bacite taj subscribe, da lajkujete klip, da ostanete u toku, naravno zvonce i sve to! Znate već kako. Nastavite da gledate za moje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete.